Veliki pozdrav ljudi, gledate VGA i mi igramo NBA Playgrounds. Ovog puta ćemo igrati u istom timu, Kika i ja, Kika i Petar. Prvi put! To je, znači, Peki. Kika i Peki, ili... Peki! Ja se glup. Kepi. Kepi, kepi, kao kepeci. Kipe. Pričemo kipe. A kepi je bolje, kepeci. Kepe, bro. Kepe, mislim kepe. Ajde, idi, exhibition. Da li veruješ? Verujem. Da li veruješ? Kiki nomiljeni Blake the Griffin. Sovi uzeli dva bajta. Kako mogu? Statistu skoro. Šta sam? Bogu mi! Očekaj da provjerim. Jesi... Joj, izaberi tamo njima nekog random nešto. E, tako. Eto, i ti odabere znači. Richmond is spod. Spod! Znači, igramo pun napad, trošimo vreme, čvrsto u odbrani. Richmond nam uze loptu, Šta smo mi? A mi smo beli. Mi smo ovi što gube, naravno. Chonsu i Billups. Bravo! And Griffin scored again! Još jednom mi tako ne dodaj. su ova braća zajebana. Skačiš na pogrešnu stranu. Ja ne znam ko sam ja, ali ja sam crnic. Nisam navi ko sam crnic. Pa uhvatite ljudi! Pa skač! Sam ga nešto, sam ga nabola kao, ali mi nešto ne ide. Evo me! Dokle god poentiraš... Kako mi ide sve... Viješ da Grifki i ja imam ozbiljnu konekciju. Znaš koliko inače loše igra? Nije. Jao! Šamar! Šamar liče! Šamar liče! Bre, ne moš... Ej, dobro, dobro, za malo, malo, malo mi je palo. Ajde. Op! Jao, jao, malo, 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 daj, brate! It's not funny, guys! Oh, it's going to sky! Ajde, Kika, ego tekma. Jo! Oh, a kao, dopipnula sam, je naš kao. Goal tending, no? Wow, kako nam se to napunilo? Nazad na to. Dobro. Dodaj, vrati da organizujem. Htela sam da ti dodam, evo. Jesi, kus. Stvarno, slučajno sam omašila dugme. Yeah, sad će ovima da bude, brate, ovaj turbo. Vidiš? Kika, brate, moraš u zonski da šutiraš, brate. Stavit ću te na klupu ako još jednom budeš imala takav šut. Pa vataj to, Jonesi, smrade, čelari! Ma ne može da uči sve. Mitch Richmond. Što učini crni? Otvaram se na trojici. Gavrane. Bravo, kakva... Pazi, dobar smo tim, jeb***. Si izvali? Mislim, ja se izvinjam zbog psa. A, viš što sam... A što se opsovalo? Pa kažem da smo dobar tim, da smo dobar tim, to sam rekla. Uje! O, ovo neću ući. To, Kile! Ajde! Ide od tamo! To! Ma, jea! Od 26-18 nas vode, samo da ti kažem. Nema veze. Ne možeš sve vreme da stiskaš građe. Je li to nas isprozivao sad? Je li to sad rekao da li ste stvarno kao prolazili tutorial liče? Pa ovo vidi ga što krade vreme. Smrad. Kako da napravim flagrant foul? Jaj. Kako bi mi grejala klupu, vrate u železniku. A ne, kikam. Htela sam da ti dodam. Pa znam. Pa uzmi loptu, šta onda skačeš? Pa skačem. Glup si. Ja glup si. Petre, glup si. Ti si glup si. Ti si. To se piše sa i y, ono se završava. Glup si.
Koje fore oni koriste? Gotivne. Očigledno. Da. End of match. Nije loše, nisu nas baš ono ponizili, ali su nas proburazili. Dobri smo, dobri smo. Kić, bilo prvi put igramo zajedno. Ti shvataš ko je ovo uspjeh? Ne znam, ja nekako. Vidi skočeva na dola, ti si dobro. Pa ja sam playmaker, ona... Ja sam nesebično igrao dok si ti šutirala sa kakve pola... Kakve laži! Kakve laži! Ajde, ići ćemo na pripreme na kopalnik, pa ćemo se... And white guys can jump! Yeah, right! Blake je onako... Blake je vratno. Evo, ajde, ajmo Mikana. Hoćeš ti Mikana? Ajde Mikana. Ajde ti uzmi Mikana, ja ću da uzmem Krisa Malina. Ajde, joj brat. Oj, jako ružno. You'll get a new player pack every time you level up. Zvuči kao nova Rijanina pesma. Wa, wa, wa. I say, ala. Ami, ami, lola. Prisaj se fustata. Ami, nine, Tokija. Wa, wa, wa. Nemo si da bel. Evo si mi ali šača. Nemo da se koncentrišem na utakmicu, čuti bre. Moram da se koncentrišem, promašit ću sve, čuti. Vava. Igramo ofanzivno, snažno i bez Rijane, iz puno dodavanja. Samo se spušti dole na niski post i čekaj da ti dodam. Yeah, low. U mamu ti poljubi. Tako je. Moramo da odigramo dobru odbranu. Ti čuvaš tog, ja čuvam ovo. Znači, ja čuvam oboje ovo koje ima. Pa znam. Ajde, brate. O, bravo bre, dodala mi je. Ide trojka. Kao kao. Petra, ja shvataš da smo im dve lopte ukrali, što se nije dogodilo. Who's selfish now? Sad ćemo da dobijemo ovu. Bravo. To. A zašto neću sada da ga udari laptom, a? To možeš kad imaš loptu. A ne mogu ovako da ga nabadam. Ne. A to je zvezde bre. A zašto da te... To, pass me the ball. Ajde. Grab it. Grab it. Ćao, Miki, ćao, kakva akcija? Yeah! Bravo! Oh my god, Mikane! Mikane? Your name is so... Strikani Mikan u akciji! Ide. Dva pojena, pa sudija smrdino lažljiva. Uvijek je sudija kriv, si izvali. Blokira. Naša, izašla. Izašla, nema ovdje izašla. To, uzela sam. A nisam. Ne, sudija ti da. Čuti, uzela. Majkane! Mikane moj! Loptu, uzmi, pa uzmi loptu. Dobro sam loš rebounder. Baš si loš. Au, kika. Čo, bravo, pa viš što sam htjela. Sad malo i ja da silujem. Liče, loptu ne mreš uhvatiti. Bravo! Tu smrđino jedna vred. To cilo. Ulaganje. Ne, sad ono Messi, evo novo što za ovu detu. Alo bre, igraj! Aha, igram. Ne, ti manjo Messiju. Ju, piruetu napravi. Moj Davičo i šao li ti si. Mamuti. Vato govno jedno. Da skoči. To, ne šutiraj. Nisam šutnula. Što bi skačkari? Ja sam opet udarila bubicu. Prekini to da radi. Belci protiv crnaca, mogu li nekom trojkom nešto da reše? Ne, ovo je ishitreno i loše. Liče, uzmi loptu, bravo. Ali vata loptu! Vata me i vata ga, vata nje u kul. Vata me. Vata me ne i vata ga. Vata me ne i gocu. Vata me ne i vata ga. Dupe, super! Tova te karakolj, ej! Vata me u kulacu. Ureba bi njoj prihvati.
Uli vadi vada ča. Dobro, ekipa, vodimo tri. Gađaj se, ne, nema ti trojku, glupi liče, ušlo bi sigurno. Nema veze, ma nema veze, još 50 sekundi do kraja, pet razlike vodimo. Okej, vodimo. Dobre, vidi o. Ej, ej, ej. Alo, pre, studija, pre, alo, smrdino. Šta ova mesna zajednica izašla? Ej, ej, šutira do me, šutira do me. Kateri nač. Skoči, skoči, skoči! Ajde, ajmo. Ajmo, sve ću da ti... Evo ti, ajde, ajde! To, kreći se, kreći se. Pa krećem se, brate. To, ovo nisi očekivao. Laki poeni na asistenciju Malina za Majkana. Ovo spad web. To je brzi, hiter i crn. Ajde. Ovo igućemo je ovo. Dobre, pa daj, dokle više. Smrdino, jedna. George Mikan. Mikan, iz Ćoška, šutira. Ništa, sve je promašno, ali pobjeda, kile. Pazi na bubicu, ovako ćemo. Pazim na kiču. Si mi živa i zdrava, evo ruke. A smo ih ponizili. Na turnire treba ti. Gaming team, George, Majkan i Chris, mali, kakvi smo. To je to, baš smo nači. E, pošto smo pobedili, ovo je odlična igra. E, odlična je, da, meni se ovo jako sviđa, jako je, da. Malo mi samo nije jasno kako da lepše te lopte hvatam. Ništa, da, previše toga, da. Bitno je da smo mi pobedili, pa brati, jedan razlike smo ih dobili, uopšte nismo tako moćni kao što smo tripovali. Nije to laž, to je sudija na njihovoj strani. Ja malo da pričam. To je momentar. Sad bi malo ja da govorim. Šalim se, hvala ljudi što nas trpite, što nas gledate, što uživate sa nama, nadam se da se ne nervirate koliko i mi. Ali evo, Petar i ja smo sad u ovoj igri shvatili da smo u stvari dobar tandem, užasni protivnici. Tako da sljedeću igru možemo da molimo onog od Ozgo, što nam daje sada igramo. U svakom slučaju, lajkujte ako vam se svidjelo i subscribe ako vam se svidjelo. Ja sam na lekovima. Ona je povređena pa tako malo svašta priča. Do sljedećeg viđenja, pozdrav.